minuta shvatili kako ga programiraju i da prođemo celu ovu. Sad ovo malo što greše, to nije problem, jer oni nisu imali vremena da izračunavaju sve to, ali to je to. Kao ovde ima pešak. Pešaci, kao. I nastavlja dalje. Da li me dobro čujete? Da li je apsolutna tišina? To smo malo prevežbali. To mi je drago da se danas u ovom vašem gradu, kako se zove? Svojstven način, zato što ćete uspjeti da me dobro čujete, da me razumete, a ja danas nisam ovde sam. Ispred ministarstva, telekomunikacija i naravno turizma i mnogih drugih ministarstva koji su podržali ovu našu celu akciju ovog IT karavana, ja ću danas pokušati, mislim da ću uspjeti u tome, da vam prenesem neka svoja, pored nekih usvojenih znanja koja su kao trajna vrijednost u vašim glavicama, da ostavimo istoj školi nešto što ćete moći iz oblasti informatike, to je šta bi drugo mogli da ostavimo, nego pravog robota, da možete da koristite tokom vaših časova. Recimo sam puta ja na internetu imao nekih nedumica i nekih malih problema. A naravno ne bi ništa i ni uspeo da uredim ako ne bi pre toga posavetovao se i pitao neke svoje prijatelje ili psihologe da bi došao do neke u stvari može nasilje. Da li ste čuli za termin recimo digitalno nasilje? Ne čujem? Daj molim da pustimo samo ovaj slajd digitalno nasilje broj 1. Da bi otvorili današnju temu, u nekome da posjavimo neka situacija da ne zna na koji način i kako može da izaći iz nekog problema. E sad slušajte ovako, ja znam da pošto smo se ipak dogovorili da nasilje može da bude samo jedno. Pa ovo internet nasilje ima jednu svoju specifičnost. Koja je to specifičnost? Koja je to problem? Mi obično nekog nasilja na samom internetu